Таинственные притчи. Ясное летнее утро. Ведро, летнее утро. Не наявдивало ништа лоше. Тишину тайге нарушавали су само сигнали возова на Транссибирској железници. У тренутку небо је озарила несагледиво јака експлозија. Затим се све претворило у таму. Začuo se zvuk moćne eksplozije. 700 km od mesta eksplozije pucale su bubne opne. Dva eksplozivna talasa obletela su planetu. Moćni talas zabeležili su i seizmolozi u Americi. U Londonu su noći na ulicama mogle da se čitaju novine. U Njemačkoj su oblaci svetlili do samog jutra. Nad celokupnim evropskim delom Rusije mjesec dana su noći bile svetle. Tog dana, 30. juna 1908. godine, civilizacija je bila na granici uništenja. 100 godina posle apokalipse. Listić starog kalendara na kome se opisivala eksplozija u Sibirskoj tajgi, pronašao je ruski naučnik Leonid Kulik prilikom slaganja arhive. Činilo se neverovatnim da je za svega 20 godina čovečanstvo zaboravilo na tako strašnu katastrofu. Ideju o ekspediciji podržavaju poznati naučnici poput akademika Vernadskog i čak narodnog komandanta Lunčarskog. Prvo putovanje u Sibir donosi zadivljujuće rezultate. Kulik pronalazi stotine svedoka gigantske eksplozije. Prve žrtve katastrofe bili su starosedeoci tog regiona, evenkijci, ili kako su ih ranije nazivali, tunguzi. Po njihovim pričama, eksplozija uništila ogroman deo tajge. Naučnici uviđaju da je u nekim delovima došlo do nezapamćene katastrofe. Prilikom istraživanja Kulik nalazi više od 20 meteorita. Šta je to? Ostaci gromadnog svemirskog objekta koji je pao na zemlju početkom 20. veka. Po povratku u Moskvu, Kulik se priprema za drugu, detaljniju ekspediciju. On želi da dopre do epicentra eksplozije, ali njegovi planovi nailaze na neočekivanu prepreku. Tek nedavno iz tajnih arhiva otkrilo se da se za Tungusku misteriju zainteresovao sam vođa VČK Felix Dzerzhinski. Poseban sektor pod rukovodstvom Gleba Vokija predlaže da se organizuje odgovarajuća ekspedicija u rejon Tungunske eksplozije. Tih godina, kada je radio Kulik, svi geodetski radovi bili su pod nadzorom VČK i NKUP-a. Zbog toga je bilo komplikovano da se samostalno vrše radovi na tom terenu. Razlozi za interesovanje VČK za Tungusku misteriju do današnjih dana ostali su nepoznati. Nisu sve arhive otkrivene. Zbog toga je teško razumjeti šta je bio motiv interesovanja Vokija za tu temu. Pre svega, odgovor leži u onome čime se bavio njegov sektor, zvanično. Ova tajna laboratorija radila je na pravljenju novih šifri. Ali specijaliste iz sektora Gleba Vokija interesovali su neobičnije stvari. Od potrage za apsolutnim znanjem na Tibetu do operativnosti prikladne psihologije. Da radi u laboratoriji, pozivali su čak i stručnjake za okultizam. 1937. godine upravnika specijalnog sektora Gleba Vokija streljaju zbog optužbe za pokušaj upravljanja višim sovjetskim rukovodstvom uz pomoć tajnih sila. Šta je taj čovjek očekivao da će naći na mestu pada svemirskog uljeza u Sibirskoj tajgi? Čekisti su odlučili da ne organizuju ekspediciju, to je skup i površan posao, čak je i nepoznato šta će oni tamo da pronađu u toj tajgi. Šta ako ne nađu ništa, ko će preuzeti odgovornost za to? I tako oni postupaju drugačije, kako je odlučeno u to vreme ubacuju svog čovjeka u sastav ekspedicije. Uspelo nam je da u dokumentima pronađemo ime člana ekspedicije koji je agent, Sergej Tednikov. U ekspediciji je on upisan kao radnik, redovno je pisao raporte u kojima je tvrdio da Kulik nepravilno troši dobijena sredstva, da skuplja nekako kamenje, da u boce naliva blato i vodu iz potoka i kaže da ona ima veliki značaj za sovjetsku nauku. Najneverovatnije je to da u svojim redovnim tajnim raportima Temnikov uverava da nije došlo ni do kakve eksplozije u tajgi i naučnici obmanjuju sovjetske radnike. Najviše me je začudilo to što je autor tog raporta tvrdio da se cela ova gigantska uvala od preko 2000 kvadratnih kilometara obrazovala usled vetrova. To je bila vrlo neobična izjava s obzirom da je postojalo na stotine i hiljade očevidaca koji su vidjeli let te gigantske vatrene lopte i vidjeli su rejon katastrofe sami evenkijci. Usled toga čak nikoga ovdje nisu puštali s obzirom da je on bio veoma velik.
1928. godina, proleće. Kulik već treći put pokušava da dopre do epicentra eksplozije. Istražiteljima je predstojalo da se na saonicama spuste ka reci Angari. Okolina je bila sve više divlja. Noći su provodili kraj vatre, trhteći od hladnoće, ali kada su istražitelji stigli do krajnje tačke na punktu Vanavara, pojavila se neočekivana prepreka. Evenkijci su odbili da sprovedu ekspediciju na mesto eksplozije. Verovali su da bog vatre može ponovo da se razljuti i da sve uništi vatrom. Približavamo se mestu gde se zaustavila Kulikova ekspedicija. Evenkijci koji danas žive ovde su potomci svedoka Tunguske katastrofe ili po njihovom verovanju strašne kazne Boga vatre. Do njihove stanice naša grupa pokušava da dođe pomoću ratnog traktora. Čak i ovaj artiljerijski traktor trebalo postaviti na šire gusenice od tenka, inače se ovuda ne bi moglo proći. Tenziju u naše putovanju nosio je mladi vozač traktora, upravljao je mašinom maksimalnom brzinom, potpuno se oslanjajući na tehniku. Neočekivano traktor skoro sasvim ulazi pod vodu. Uspjelo nam je da se domognemo gornjeg luka i spasemo svoju opremu, a mašinu bez pomoći sa strane bilo je nemoguće izvaditi. Tek sljedećeg jutra uz pomoć tri buldožera uspjelo nam je da izvučemo traktor. Nemoguće opisati sa kakvim teškoćama su se susretali članovi ekspedicije Leonida Kulika 30. godina prošlog veka. Očigledno je da se do tog mesta moglo doći samo jednim vidom transporta proverenim od strane mnogih pokolenja evenkijaca, jelenima. U svojim dnevnicima Kulik opisuje kako je uz veliki trud uspeo da nagovori jednog evenkijca da bude vodič. Od robne stanice putovali su konjima. Taljige sa teškom opremom vukle su se uskim stazama u neprohodnoj tajgi. Ljudi su stradali od skorbuta. Mape uzete u Krasnojarsku ispostavile su se kao netačne. Sve češće se nailazilo na brežuljke, jaruge i plitke rečice, preko kojih su konji sa velikom mukom vukli težak teret. Prilikom jednog prelaska Kulik umalo i sam nije upao u ledenu vodu. Napustivši traktor, pod nogama smo osjetili vlažnu blatnjavu podlogu. Morali smo da se krećemo, skakućući sa jednog kamena na drugi. Na suvom uzvišenju čekao nas je Valo, iskusan lovac. Njegovi preci su preživjeli Tungusku katastrofu. Za vreme ekspedicije on je postao naš vodič, učitelj i pomoćnik. On nas je poveo u svoju naseobinu, gde smo mogli da se odmorimo pre nego što nastavimo put ka centru katastrofe. Dočekala nas je ljubazna devojčica za koju se ispostavilo da je Valova unuka. Vremena je bilo malo, ali odlučili smo da u naselju provedemo nekoliko dana, nadajući se da ćemo čuti mnogo interesantnih činjenica o eksploziji u tajgi. Ipak se priča o tom užasnom događaju doslovno prenose s kolena na koleno. Kada je došlo do eksplozije, svi su pomislili da je došao kraj sveta. Posle eksplozije, na njih se obrušila bura čudovišne sile. Evenkijska kuga je jelene i ljude digla u vazduh. Vatra je bila tolika da je odeća gorela na telu. Hiljade jelena je poginulo u tajgi, a koliko ljudi, to niko ne zna. Kada su se naučnici primakli obali reke Čande i popeli su se na najviši brežuljak i ugledali strašan prizor. Šuma koja je zauzimala ceo horizont, kao da je posečena gigantskom britvom do korena. Istraživači su polako krenuli dalje. U početku su nailazili na drveće bez granja, lišća i kore, koje je poput stabala štrčalo iz zemlje. Ubrzo je pejzaž okoline već podsjećao na slike apokalipse. Posvuda su bile razbacene jele, borovi i drugo drveće, prelomljeno i otkinuto. Čudovišna sila ih je razbacala kao šibice. Grupa je sebi krčila put uz pomoć noževa i sekira.
Svo drveće ležalo sa vrhovima prema jugu i korenjem prema severu. To je značilo samo jedno, krater treba tražiti na severu. Ulik ubrzava, uhvatilo ga je nestrpljenje. Činilo se da je odgonetanje užasne katastrofe blizu. Ivan Kijec, koji je predvodio grupu, videvši tragove rušenja, bio je toliko potresen da je odbio da ide dalje, da ne bi izazvao gnev bogova. Kulik je bio prinuđen da prekine ekspediciju i da se vrati u punkt Panavara. Tamo su popunili zalihe i unajmivši drugog vodiča, otpočeli izgradnju čamaca. Kulik je odlučio da ni zašto na svetu neće da propusti šansu da odgonetne tajnu nesvakidašnje katastrofe. Uputivši se ka mestu katastrofe, Kulik je bio ubeđen da je tamo pao meteorit, i to najverovatnije gvozdeni. Put ka centru katastrofe trajao je 3 mjeseca, ali kada je ekspedicija uz velike teškoće savladala posljednje prepreke, ugledala je neverovatan prizor. U centru ogromnog kruga, tačno definisanog porušenim drvećem, nalazilo se blato. Ali gdje je taj gigantski krater koji je trebalo da ostavi taj meteorit? U potrazi za otkrićem istražitelji sprovode topografska merenja, uzimaju uzorke vode i zemlje. U svojim dnevnicima Kulik je pisao da su rezultate čak i površne istrage prevazišli najsmelije očekivanja i bili su dragocjeniji od izjava očevidaca. Kada je došlo vrijeme da se krene na put, naš vodič je počeo neočekivano da gubi vrijeme, smišljajući najneverovatnije razloge. Bilo je očigledno da se on nečega boji. Valo je odmah krenuo lov, rekavši da prije nego što dođe na to jezivo mjesto, treba da traži dozvolu od duhova. Ako duhova se ne smije otići bez poklona. Valo je poveo psa i krenuo u lov. Psi predstavljaju pouzdane pomoćnike Evenkijaca. Dobra kuja je ponos lovca. Valo je, gledajući psa, govorio: bolje da izgubim ženu nego ovog psa. On me je spasao smrti, izbavivši me od medveda. Medved za Evenkijice nije samo zver. Oni te snažne i opasne predatore smatraju za svoje daleke pretke. Evenkijici nikada tu zver ne nazivaju medvedom, već starcem ili dedom. Evenkijici priređuju medvedima prave sahrane. Glavu i šape zveri postavljena specijalna postolja. Ovdje se veruje, ako ne sahranite medveda, onda će njegov duh usmrtiti lovca. Valo nas vodi na sveto mjesto da bi prineo žrtvu. Položit će meso u posudu sačinjenu od losovih rogova. Valo moli za uspjeh naše ekspedicije, da bi Bog vatre bio milostiv prema nama. Konačno se može krenuti na put. Očigledno je da naš vodič nije oduševljen što ide na taj put. Evenkijice čak i posle 100 godina imaju strah od toga da razneve Boga vatre. Tajga se ovdje u potpunosti nije izmenila. Sa problemima koje je opisivao Kulik u dnevnicima svoje ekspedicije, susretali smo se na svakom koraku. Prepreke od drveća, vetrovi, blato, sve to je ometalo naše kretanje. Provukavši se kroz šumu, sve vrijeme sam se prisjećao Valove priče koju je on kao dečak slušao od dede. Ogromni oblaci izdigli su se sa zemlje i prekrili nebo, a zatim je počela da pada crna kiša. Preživelima se činilo da kao da se na njih obrušio ceo svet. Vrativši se u Moskvu, Kulik je uspio da obezbedi podršku na samom vrhu. Sljedeća ekspedicija je u tajgi provela 18 mjeseci.
Istražitelji su dobili dozvolu za korištenje aviona radi fotosnimaka iz vazduha. Zahvaljujući tome, mi danas vidimo ove unikatne kadrove. Crno-bela slika nije sačuvala samo jedan važan detalj. Prilikom obletanja rejona primećivala se neobična boja tajge. Rejon u centru katastrofe razbijen je na delove i uz pomoć opreme proučavali su male kratere. Ipak, čak ni na dubini od 34 metra nisu pronašli tragove meteorita. Odgonetanje neverovatne eksplozije ponovo se iskomplikovalo. Šta je ostavilo te mnogobrojne rupe na zemlji? Gde se denuo taj gigantski krater? Posle godinu dana Kulik kreće na svoju posljednju ekspediciju. On direktno nastavlja potragu za ostacima meteorita, ali bez rezultata. Nažalost, ova verzija nije potvrđena i do danas nije pronađen ni gram materije koji ima veze sa Tunguskim meteoritom. Danas, posle 100 godina, šanse da se vide tragove katastrofe su male. Izrasla je nova šuba, veliki deo tajge i dalje ostao nedovoljno istražen. Lokalni žitelji se sreću veoma retko, kao i za vreme Kulikove ekspedicije. Tako smo i sada, noćima morali da se grejemo kraj vatre i da spavamo u lošim uslovima. Prve ekspedicije su primetile jedan detalj i 20 godina posle eksplozije, tajga je u tom rejonu bila bukvalno promrzla, iako je po krajnjim delovima šume život bio bujan. Potomstvo životinje i biljaka koje su preživele katastrofu i danas nosi tragove mnogobrojnih mutacija. Usput smo skupljali jagode i pečurke. Na narednom kampu nam je rekao da su samo u regionu gde se desila eksplozija pečurke jagode mnogo krupnije nego na drugim mestima. Mi mu naravno nismo poverovali. Ali dobili smo mogućnost da se u to lično uverimo. Naš vodič nam je ispričao da su u tom regionu insekti mnogo krupniji. Mi mu naravno nismo poverovali, ali dobili smo mogućnost da se u to lično uverimo. Očigledno je to rezultat genetskih promjena koje su sledile posle eksplozije, iako je prošao ceo vek. Tek pošto se nađete ovde, počinjete da uviđate zbog čega su evinkijici uporno odbijali da idu na mesto katastrofe, pa čak i da o tome pričaju strancima. To što je za ostatak čovečanstva bila daleka i nepoznata eksplozija, za evinkijice je bilo upozorenje bogova. Duh vatre je sišao na zemlju da bi kaznio grešnike. Oni su smatrali da se on može vratiti. Na osnovu priča svedoka katastrofe tog dana su oni vidjeli na nebu vatreni signal koji je svetleo poput hiljada sunaca. Mnogi evinkejci su usled toga umrli od bolesti koja je po simptomima podsjećala na radijaciju. Očevici su bili razni ljudi, ne treba im naročito verovati. I zatim, pri takvom susretu kosmičkih sila s atmosferom planete može da dođe do blagog rentgenskog zračenja koje također deluje na organizam. Kao i mnoge druge ekspedicije, mi smo uzeli uzorak vode i drveća da bi dobili rezultate analiza u Moskvi. Ali najglavnije je da smo pronašli predmet koji ličio na ostatak meteorita. Istraživanja su pokazala da se ovaj materijal uglavnom sastoji od mantana i cerita, metala koji su retki na zemlji i koji se koriste i u toplotnim elementima kao i proizvodnji nuklearnog oružja. Ipak, prirodu tog materijala nismo uspeli da objasnimo. Moguće je da je to proizvod tehnologije koja je nepoznata na zemlji, pa smo posle ekspedicije imali više pitanja nego odgovora. Kao i pre 100 godina, izvor ove neverovatne eksplozije bio je nepoznat. I za sve godine potrage za Tunguskim meteoritom nije se uspelo da se pronađe sam meteorit. Nije pronađen čak ni glavni dokaz gigantskog kratera koji je morao da ostane na mestu pada. Naučenici su smišljali mnoštvo verzija zagorjetne katastrofe, od eksplozije antimaterije,
do smrtonosnog zraka Nikole Tesle. Upravo 1908. godine, neposredno pre Tunguske eksplozije, ovaj fizičar je izjavio u intervju New York Timesu da energetska postrojenja, pod čijim dejstvom bilo koji deo zemlje može da bude pretvoren u nepogodno mesto za život, mogu da budu izgrađena već sada. Nedaleko od Njujorka, on je izgradio svoj poznati toranj sa ogromnom makarnom kuglom na vrhu. Tesla je htio da izgradi super oružje, u čojoj osnovi je bio princip kontrole nad plazmom. Takvi smrtonosni zraci mogli bi da na velikom rastojanju unište željeni objekat. Ali koliko su eksperimenti bili uspešni, do danas je ostalo nepoznato. On nije ostavio ni beleške, koliko mi je poznato, ništa što je imao u glavi. Da li je njegov proračun bio precizan s aspekta energije koja je neophodna da bi se upotrebio taj zrak? Dalju istragu sovjetskih naučnika u rejonu Tunguske katastrofe prekinuo je Drugi svjetski rat. Akademija nauka je izdejstvovala oslobađanje Leonida Kulika od vojne obaveze računajući na njegove zasluge. Ali on je sa 57 godina dobrovoljno krenuo na front, dospeo u zarobljeništvo i umro u koncentracionom logoru 42. godine. Potrošili smo preko 2 milijarde dolara na najveće naučno preduzeće u istoriji. Na nama leži ogromna odgovornost. Zahvaljujemo Bogu što je ta odgovornost na nama, a ne na neprijatelju. I molimo se da nas on navede da upotrebimo tu bombu za njegove ciljeve. Kako god na njemu, v jevo cele. Smrtonosni teret bačen sa američkog aviona pao je na glavni štab japanske armije u Hirošimi. Na visini od 500 metara nad ciljem, obratite pažnju, eksplozija se desila nad zemljom, kao i u Tunguziji. Bombu koju su Amerikanci u šali nazvali Mališan, sprisala je planinu sa lica zemlje. Svedoci su ispričali da je plamen stigao do neba. Sa vrha se obrušila vatrena stihija koja je svetlela jače od sunca. Buka eksplozije, kao i u vreme Tunguske katastrofe, čula se na 100 km. A seizmografi su zabeležili variranje površine na celom svetu. Baš kao kad su, posle Tunguske eksplozije, noći postale svetle, a na nebu se pojavili svetleći oblaci. U 1945. godine posle atomskog bombardovanja japanskih gradova Hirošime i Nagasakija, sporovi naučnika o tome šta se dogodilo u Tunguziji dobili su neočekivani obrt. Hirošima, usamljeni čovjek sa užasom posmatra ruševine grada i prisjeća se priče šamana. Nikada ni naša deca, ni unuci, ni praunuci neće uspjeti da zaborave ono što se desilo. To je bila strašna buka. Oblak koji liči na pečurku uzdigao se do samog neba. Nije ostalo ničeg živo. Drveće se pretvorilo u kamen, čak ni trava tamo ne raste. Bogovi su spalili ljude i jelene nevidljivom vatrom. Ova priča je toliko ličila na ono što je ostalo na mestu japanskog grada posle nuklearne eksplozije. Čovjek se prisjetio da je već video stablove iz lišća i kore koje ističu iz zemlje poput telefonskih stubova. On ih je video u svojoj domovini u sibirskoj tajni. Taj čovjek je bio Aleksandar Kazancer, sovjetski fizičar koji je pozvan u Japan zajedno sa saradnicima Akademije nauka da bi se upoznao sa posljedicama eksplozije. Tek ovdje u Hirošimi on je shvatio zbog čega su se Evenkijci bojali da se makar približe mestu misteriozne katastrofe u Tajgi. Ovi kadrovi teško da će nekoga ostaviti ravnodušnim. Količina žrtava nuklearnog bombardovanja u Japanu brojala se na stotine hiljada. Oni koji nisu poginuli odmah dobili su veliku dozu radioaktivnog zračenja. Ljudi koje mi vidimo na ovim retkim i dugo zabranjenim snimcima, kako u SSSR-u, tako i u Sjedinjenim Američkim Državama, već odavno nema među živima. Vrativši se kući Kazancev, upoređuje fotografije i snimke, hronike koje su zabeleženi u Hirošimi i u rejonu Tunguzije. I sličnost je više nego očigledna. On detaljno sakuplja informacije o događaju iz 1908. godine, ali svaka nova verzija dovodi do istog zaključka, a to je da ono što se desilo u blizini reke okamenjene Tunguzije ne liči ni na jednu prirodnu katastrofu. Ubrzo posle atomskog bombardovanja Hirošime i Nagasakija, Kazancev objavljuje u žurnalu Oko sveta priču eksplozija.
На научнике негова верзия оставила утисак по експлозии бомбе. Разорвавшиеся бомбы. Он был первым человеком. Он был первым человеком, который явно заявил, что Тунгусское небесное тело могло да быть ванземальский брод, нуклеарная летелица, которая срушила над Сибирском тайгом за время принудного слетания. Верзия Казанцева, да су ванземайци посетили землю, не изгледала толико дивлја и неугодна. Управо 1947. Година у околини Америчког града Розвелл пао је идентификовани летећи објекат. Розвелл разбился неопознанный летающий објект. Сведоци су тврдили да је у околини разбијене машине лежало неколико необичних тела. Војници су тада окупирали район пада и нико више није видео ни машину, ни тела. А средства информирования объяснила су да је пала метеорологска сонда, али због чега је влада Сједињених Америчких Држава то тајила. Главни сведок био је локални фармер. Ноћу је чуо неку експлозију, али мислио да је ударио гром. И тек ујутру је видео на полју метални остатке чудне машине. Но то, что он нашел, известно только со... То, что он нашел, зна се само из негове приче, с обзиром да ништо није сачувано. Јако је сама чињеница о налажењу познато о томе се много писало, он не подлеже сумњи. Он је то испричао шерифу, за сат времена на место пада стигла је војска. Она је исправа била скептична према догађају, чак су ту информацију подејили са новинарима. У војним новинама је писало да се коначно успело да се пронађе летећи диск ванземаљаца. Али буквално следећег дана, представник ДДК Сједињених Америчких Држава то је негирао. Тврдио је да је код Розвелла пао обичан метеоролошки балон. Ова верзија је дуго година била званичан став Америчке владе. Ипак, упрекос званичној верзији, почеле су да се појављују многобројне претпоставке и хипотезе. Многи су сматрали да је разбијени објекат био советски шпионски авион. Ипак су у Советском Савезу постојано пратили нуклеарне испитивања, која су се спроводила свега 100 километара од Розвелла. Верзија делује логично, мада ниједан потврђујући документ није пронађен ни у руским, ни у америчким архивама. Фармер, кој је пронашао те чудно остатке, желео је да да интервју за радио, али позвали су га из Вашингтона и препоручили му да то не чини. После чега он више није споминјао тај чудан догађај. Све што је нађено на полјани, пребачено је у специјалну базу Сједињених Америчких Држава. Када је после неколико деценија конгресмен из државе Њу-Мексико послао захтев у Министарство одбране Сједињених Америчких Држава, добио је одговор да у архивама нема никаквих података о том догађају. Дуго времена се незванично подржавала верзија о летећем објекту који је пао у околини Розвелла. Слични летеће дискове су још пре рата проектовали немачки конструктори. У архивама Трећег Рајха сачували су се документи који су показивали да су они били близу изградње апарата, које је по својим летећим способностима био испред свих познатих направа тог времена. Ако је за веровати документима, летећи танјири нациста могли су да лебде у ваздуху упрекос свим законима гравитације. Постоји верзија да је неколико експериментальних машина направљено под руководством Химмлера последњих година рата. У то време Немачка у том правцу била водеће земља и у аеродинамици открили су много тога новог, због тога нема ништа чудно томе да су те направе постојале. Шта се догодило са тим дисковима после рата непознато је. По једној од верзија, они су заједно са деловима ракете V2 и целом документацијом предати американцима одмах после капитулације. На тај начин је НЛО, које па у близини Розвелла, могао да буде овдашњи производњ, отуда и невероватни вео мистери од стране Америчке војске. Ова верзија се дуго времена сматрала једном од највероватнијих. Док се средином 90. година прошлог века није појавио један стари човек који је понудио на продају сензационални филм. Кадрови снимка показивали су обдукцију необичног створења. Аутор сензације је тврдио да је то једини снимак обдукција ванземајца из летелице која је доживела катастрофу над Розвеллом.
Ako to nije vanzemaljac, onda je to najverovatnije rezultat dubokih genetskih promjena koje su se dogodile usled zračenja. Ne zaboravite da je tijelo pronađeno nedaleko od onih mjesta gdje su se sprovodila nuklearna ispitivanja. Sve ovo govori samo o jednom. Verzija Kazancjeva o eksploziji svemirskog broda nad Tunguzijom imala je osnova. Istorija poznaje dosta slučajeva kada je naučna fantastika do najsitnijih detalja opisivala realnost. Početkom 50. godina prošlog veka FBI je pozvao na saslušanje znamenitog pisca Roberta Heinleina. Još 30. godina pisao je priču Nesrećna odluka, gdje je opisao bombu nevjerovatne rušilačke moći koja je napravljena na bazi urana 235. U istoj toj knjizi pisac je tvrdio da će ta atomska bomba biti bačena na veliki grad da bi se ubrzao kraj rata. Šta je to bilo? Prosto genijalno predviđanje ili nešto drugo? FBI nije uspeo to da ustanovi. U 1948. godine Kazancjev drži govor u kojem čini paralelu između bombardovanja Japana i Tunguske katastrofe. On pokazuje naučnicima seizmograme sibirske i japanske eksplozije. Karte se u potpunosti podudaraju. Za vrijeme atomske eksplozije, svjetlosni impuls diže temperaturu na nekoliko hiljada stepeni. Ovaj potok zračne energije širi se brzinom svjetlosti i spaljuje sve na putu. Ultrasoničnom brzinom kreće se udarni talas, on može da ugasi plamen požara. Na taj način je moguće objasniti zbog čega je drveće na mjestu Tunguske eksplozije ogoljeno, ali ne potpuno izgorelo. Sljedeća poražavajuća činjenica je radijacija i usled toga zagađenje okoline. Tako je bilo u Hirošimi i Nagasakiju. Pepeo koji se podigao od eksplozije vraćao se na zemlju u vidu crne radioaktivne kiše. A sada da se prisjetimo priče preživjelih evenkijaca. Gvozdene ptice sa vatrenim očima sletele su sa neba i palile tajgu. Ogromni oblaci podizali su se i prekrili nebo. A zatim je počela da pada crna kiša. Ponovo podudarnost, reći će naučnici skeptici. Ali nije li malo previše podudarnosti? Bez obzira na negiranje njegove teorije od strane mnogih naučnika, njegov govor je objavljen u specijalnim izdanjima. Objavljuju ga na zapadu, što je diglo veliku prašinu i izazvalo oštre rasprave. Ubeđenje Kazancjeva nazivaju nezgodnim i prosto fantastičnim. Veoma je čudno to da su Kazancjevljeve ideje doprle do mnogih akademika. U novinama se objavljaju članci o verziji pisca. Sve ovo više liči na dobro organizovanu kampanju. Svojevremeno je postojala verzija da tunguski fenomen može da bude povezan sa ispitivanjem zraka smrti Nikole Tesle od strane Amerikanaca. I možda su upravo tragove čudesnog oružja tražile ekspedicije u tajgi, prvo pod kontrolom NKVD-a 60. godina prošlog veka uz učešće specijalista u oblasti raketnih tehnologija. Jedan od učesnika takve ekspedicije bio je kosmonaut Georgij Grečko. Pred nama je bila šuma, drveće je bilo tako, a korenje je bilo skamenjeno. Sve je bilo iščupano, bačeno. Svo to drveće u krugu od 30 km ležalo je sa korenjem prema epicentru, a vrhom prema spoljašnjosti. I dok idete u pravcu tog drveća, dolazite u centar gdje mora da postoji gigantska rupa ili gdje okolina treba da bude pusta. A tamo smo našli drveće koje raste, koje je raslo do te eksplozije i nastavilo da raste posle eksplozije. Imam uzorke tog drveća. Kako to? I продолжали расти после этого взрыва. У меня есть вот срезы от этих деревьев. To znači da se gigantska eksplozija nije dogodila na površini, već u atmosferi, što je samo potvrđivalo novu verziju Kazancjeva, koju on izložio u knjizi Gost iz kosmosa. Kao da to nije bila fantastika, u to su mnogi bili spremni da poveruju. Vršili smo mnoge testove. On je radoznalo slušao, zatim je pitao da li smo našli delove broda. Ali, nažalost, delove broda nismo našli. Zar to nije bio neidentifikovani leteći objekat NLO? Mnogi svjedoci su izjavili da je letelica naglo izmenila putanju leta.
Tako ispada da je neuspešni manevar NLO-a doveo do katastrofe. Neki naučnici, zasnovano na izjavama očevidaca matematičkih proračuna, utvrdili su da je telo pri približavanju zemlji kočilo i umanjivalo svoju brzinu. To znači da je njime neko upravljao. Ali ako je zaista došlo do eksplozije atomskih motora svemirskog broda, onda su morali da ostanu tragovi radioaktivne materije. Među piljevinom na mestu katastrofe, naučnici su pronašli prisustvo stroncijuma 90. Ovaj element dospeva u atmosferu i na Zemlju samo usled nuklearnih testiranja ili havarije na atomskim centralama. I вот što važno. Kulik je još obratio pažnju i na ovalni oblik uništene šume. Neki naučnici to objašnjavaju time da se eksplozivna materija nalazila u nekakvom korpusu i sama eksplozija se dogodila nad površinom Zemlje. Osim toga, prilikom ekspedicije u tajgi su nalazili male loptice. Hemijska analiza pokazala da one sadrže kobalt, nikl i germanijum. Metali koji po mišljenju naučnika mogu da se upotrebe u korpusu ili proizvodnji rakete. Prisjetimo se i čudnog predmeta koje smo pronašli. On sadrži redke zemaljske metale koji se primenjuju superprovodnicima i proizvodnji nuklearnog oružja. Interesantno je to, kada su naučnici ispitivali mesto eksplozije 62. godine, našli su da su loptice raspoređene kao i razneseno drveće. A Kazancev je tada primetio da je bakar u lopticama od kabla, a germanijum od poluprovodnika iz razbijenog broda. Šta je to nego ostaci letelice? 1971. godine Akademija nauka objavljuje tajni izveštaj o poreklu ovih loptica. Ceo materijal izveštaja do danas je nepoznat. Moguće da su još prve ekspedicije u tajgi našle nešto slično, što nauka nije u stanju da objasni. Ili to što ima neverovatnu vojnu vrednost. Tunguskom misterijom se zanimao i sam Stalin. Razgovarao sam sa Sergejom Pavlovićem. On nam je jednom ispričao da je bio kod Staljina. Stalin mu je pokazao članke i dokumente na engleskom jeziku o posetiocima iz svemira. Karaljov, ne znajući engleski, zamolio je da sve dokumente ponese kući, ali nije mu bilo dopušteno. Naučniku su dodelili sobu i prevodioca radi proučavanja materijala. Zatim ga je Stalin ponovo pozvao. I tom prilikom, obratite pažnju, Sergej Karaljov iskazuje mišljenje da ako leteći objekti zaista postoje, oni ne mogu da budu izgrađeni od strane Amerikanaca i ne predstavljaju pretnju za SSSR. Oni su vanzemaljskog porekla i dodao je da te pojave treba proučiti. Stalin je odgovorio da isto mišljenje o tome ima i Kurčatov. Na kraju susreta Stalin je rekao da su ove informacije strogo poverljive i da ne smije da se razglase. Znameniti sovjetski pisac Kazancev bio je prvi koji je izneo hipotezu da u sibirsku tajgu nije pao meteorit. Po njegovoj verziji dogodila se eksplozija motora vanzemaljskog kosmičkog broda koji je pretrpeo nesreću nad Tunguzijom. Uspjelo nam je da pronađemo mali intervju koji je naučnik i pisac dao neposredno pred svoju smrt, koju uznemirava sve, ceo svet i Tunguska eksplozija koja je veoma slična. Ta brzina je i bila razlog. Вот эта скорость и была причиной того, что, то, что мой рассказ вызвал такой резонанс. Альтернативна теория, которая объясняет отсутствие кратера на месте эксплозии, также основана на версии книги «Гости из космоса». Эта гипотеза объясняет отсутствие некой материи на месте пада. Данас я смотрю за наиосновную. Zemlja se tog dana u junu 1908. godine susrela sa središtem ili komadom središta komete, masa od oko 5 miliona tona. Ogromno kosmičko telo od leda i gasa, koje je izgorelo u atmosferi, ne doletevši do površine Zemlje. Ipak, niz astronoma smatra da je kometa trebalo da se raspadne u najvišim slojevima atmosfere, visoko iznad Zemlje. A po proceni naučnika, moć eksplozije nad tajgom
jednaka je 2000 bačenih bombi nad Hirošimom. Da se to dogodilo 2 sata ranije. Onda Peterburg ne bi postojao. Danas se može samo prognozirati kakva rušenja bi prouzrokovala eksplozija te jačine na drugoj tački planete. Naprimjer, nad okeanom. Gigantski talas obrušio bi se na obalu, a žrtve bi se brojale na stotine miliona ljudi. Evenkijci dalje smatraju Tungusku katastrofu za gnev bogova vatre i groma. U posljednjoj deceniji ovaj prikaz apokalipse više puta su opisivali scenaristi filmova o katastrofi. Nebo počinje da svetli, ulicama lete vatrene lokte. U sljedećem trenutku gigantski nevidljivi gmalj obrušava se na stanovnike kvarta. Kuće, ljude i automobile odnosi udarni talas, a sa neba lete velike vatrene lokte i udara užaren vazduh. Mali broj ljudi koji je preživao tu katastrofu guši se u otrovnom oblaku gasa koje je obavio mesto katastrofe. Upravo bi tako izgledala Tunguska katastrofa nad severnim megapolisom. Šta se dogodilo pre 100 godina nad Sibirskom tajgom? Pad letelice, komete, meteorita, eksplozija vanzemaljskog broda. Svaka hipoteza ima svoje pristalice. Ali savremena nauka još uvijek ne može da se izbori sa jednom od najvećih katastrofa u istoriji, koju je na čudan način pre 100 godina izbjeglo čovečanstvo.